I stvarno mi je žao za sve, znači pratio sam te, nisam spavao zbog tebe, ako mi vjeruješ. Kad nisam ono... Ljudi, možemo li malo naputat? Jel to znači da mene i Crna Gora pratila? Pa za Crnu Goru ne znam to toliko, da budem iskren, dakle, a ja jesam te pratio, jedini Crnogorac. Znači ti si pratio moje... Enes je stari, Mirsada, Enes je stari, mi bi rekli ovdje kod nas vagabundo. Stari galeb, stara kost, stari vidi, Filip, da ti nešto kažem. Filip, prvo, ovdje javno mi se moraš ispričati. Moraš doći do 12. Zato što nisi završio sa mnom Jesam ti se ispričao? Ne, nisi javno. Nisi javno. Uključio si Alju, uključio si Dona. Ja sam rekao malo prije, evo Mirsada, javno vam se izvinjavam. Ti mene nisi slušala? Nisam, ja samo čekam poziv za novi podcast. Ja sam tebe kad sam te dodao, rekao ljudi, dodao sam Mirsadu javno da ju se izvinem, nisam znao, Don kad je ušao, mislio sam da će dati sugestiju. Ma kakav Don? Aljo me čeka da kajem Mirsada i ljudima, Aljo me molio da ga ubacim, ja sam mu rekao ne želim te ubacivati, bit će svađe, bit će vrijeđanje, on je rekao neće biti, obećajem ti, majke mi, želim samo sa ženom najnormalnije raspraviti, poslušati u pola sata. Znate, o čemu ovi pričaju? O čemu pričate, Enese? Vidi, Janjuš, da ti nešto kažem. Filip priča o osobama koje su mene kao ženu ucjenjivale, opljačkale, prevarale na cijelom TikToku, Huda, Aljo i ostala kompanija. Ja sam imala podcast sa Filipom, nije ispoštavao i rekao je da neće ubaciti Alju, ubacio je Alju. Ubacio je Dona, ubacio je sve ostalo. Ne, nisi mi ti rekla da ne želiš da ih ubacim. Ja sam rekla da ne želim da ih ubaciš nikog. Vidi, Janjoš, da ti nešto kažem. Znaš zašto Filip to radi? Zbog gledanosti. Mira, da ti kažem ja... Ne treba moja Mirsada, mene gledanost, mene sad gleda 816, 820 ljudi. Ne nerviraj se, Mirsada. Nego Mirsada, ja sam naviko, izvini, da ti nešto kažem. Da čujem obe strane. Sačekajte, samo sekundu, ljudi. Mirsada, ja sam naviko da čujem obe strane, ali pošto je tebi želja da se čuje samo tvoja strana priče, ja ti obećajem da sljedeći put ću ja čuti samo tvoju stranu priče. Ja imam to takvu si mi naviku. obećao i prvi put. Nisam. Jesi, imam... Jesi, Filip. Mirsada, ako se Enes i Janjuš posvađali, i ja pozovem Enesa i čujem njegovu stranu priče, redi da čujem i Janjuš. Filip, okej. Ne može suditi sudnica da čuje samo jednog. Filip, okej. Hvala Violeta. Okej. Reci Enes, što si htio reći? Ja sam htio da kažem, Mirsada. Otko ti mene znaš? Mirsada. Moram da idem. Mirsada, ja moram da idem, gasim se. I ja također. Laku noć svima. Ljubite, čujemo se. Ćao.